Ja sam špijun. Vi ste špijun? Jesam. Za? Ja špijun. A za? Za koga? Molim. Za koga ste špijun? Za koga radite? Kompletan narod. Aha. Ja. I dobre i loše. A Nana je bila bogata. Nana je svirala harmoniku, konja, jahala, feređu, nije skidala, komuniste nije davala sirutku, zašljivo, kajmak i mlijeko sirotinji davala. To je žena bila, harmoniku svirala, feređu nije skidala. U to vrijeme, jel? Pa jedini sam se ja na nju bacio. Na Nanu. Na Nanu. To se tiče, vozio sam 3 traktora, 2 nova, a ovaj je 3. To se tiče, u njem se odmorim, radim. A polovan, jel? Odmorim se u njem. Njega si uzao polovnog, a bolji? Polovnog, jesu. A šta znači odmoriš? Nije, kad nije naporan, jel, za rad? Udoban, ima mjenjač. Dobar, jel? Dobar. Aha. Kako je, nusreta ga? Ja, kako ide? Jesi mi dobro? Mašala, mašala. Nisi dao da ova kiša pokvari ovo danas? Svoga niko. Pa mi smo naučili blato ili sunce. Jeli? Po hladovini. Rijetko kada bude ono lijepo, jel ide? Lijepo da je hladovina. Kao što je prošle godine, jel? Nista, dobro je, dobro je, sve mašala. Dobro. Nusrete, šta nas čeka danas? Svašta. Jel poznat broj učesnika? Za sad još ništa, pogledajte dole. Dole. Ne vidi se kraj, jel? Ja mislim da ima više traktora od prošle godine. Da? Po ovakvom vremenu? Po ovakvom vremenu, to ću pokazati se evo sad kad dođe. Ja računam da bi mogo vi preko 200, pogledajte to samo. Gledaj, dok se prije stilina još. Ispod nas je selo Babići i koliko evo sad ona dol tačka udaljena? Imaš kilometar i 200 metara. Otprilike kilometar i 200, to je ovo što mi vidimo očima, jel? Yes. I kolona još nije završila. Nije još, eno već. Znači, bit će danas dernek? Pa bit će, ako Bog da, muzika, ko tjedni nam vlači se, bit će i voženje i klade, bit će svašta. E, jedno pitanje ima. Da li je ovo vrijeme uticao na bika? Jes. Nažalost, nemamo bika, jel? Nažalost, nema, ja se izvinjajem ljudima, traktoristima, svima koji su očekiju, mislim, Božja volja realno, bila. Da. Nije se moglo da urade adekvatno rad toga, ali ja se nadam prva prilika da će biti. Ništa, nusrete dok ova buka prođe pa ćemo opet razgovarati u malo većem miru. I tu smo danas. Kako ja prvi ovdje došao? Pa ja te nisam vidio do sad te prvi tu. Ste dobro? Ono zvijezite nije vidio. Nije, a ovdje došao prije vas. Da vas ako ovdje dočekam, danas nešto vrijeme nije baš... Pa ne znam da, ko je donio nešto. Da, neko je dovio, jel? Neko je to molio, kaže. Šta se radi? Ništa, evo. Malo došao da malo. S traktorom pješke ili s autom? Traktor, evo, traktor. Koji je tvoj? Evo ovaj zeleni tam. Hurliman? Ne, onaj tam. A onaj tam John Deere, jel? Ja. A, ma nećeš ni ti svašta. Odako je John Deere? Odakle je došao traktor iskih mjesta? Dole iz Kaveđija, Babić. Dobro, dobro, pa evo, hajde moramo pitat malo. Nemoj pao me pitat. Neka malo da saznamo odakle ima sve. Evo tamo, one mlađi, evo tamo. Mlađi, jesi on s traktorom došao? Koji? Koji je vaš? A svi ste došli s ovim, evo? Aha, čiji je ovaj Hurliman, ko proizvodi to? Ne znam. Znaš ti, djede? Ne. Čiji je Hurliman? Ne znam. Ne, čija je proizvodnja? To se kaže moj, zato što je ovo. Za keš, jel? Dobro, dobro. Proizvodi ne znam, mene služi. Ajde, nek sam to otkrio. Znači, nije bitno, kaže, čiji je, bitno je da služi. Yes, yes. E, dobro. Sad ćemo saznat ove momke što oni
turiraju ovaj hurlmana. E, vjerovatno oni znaju. To, ako ne budu znali... Jesi u pokisu? Vidimo još u pokisu. Vidim da je otvorena kabina. A? Ovo je gotivnija, jel? Ovo je malo za onaj... Šta ima? Evo, kako je? A to se sprema dočak, jel? Za onaj je malo iskoj dočkalo. A ja ne, a bika nema? Pa nema veze. A nema veze, jel? Pa biće, evo ima salami. Ima salami, ja, ne izdaje. Pa mi smo navikli na ništa, ajde momci, uživajte. Hvala. Šta ima momci? Ima u vas kiši? Ima ovdje, ajde ti ovdje. Ajde da si jedan ovo sakrije. Pa mora malo, pa red je. Namoci se junaci poznaju. Znate šta sam, evo... Saznao sam ko proizvodi. Nemo još odavad da vidim da li oni znaju. Znači, krenuo sam saznam ko proizvodi hurlimana. Hurlimane proizvodi Italija. Jel Italija? Tako je. Jel istina? Jel Italija. Eto, izgleda da se griješ i još uvijek. Imao koji traktorđija da to zna, stvarno? Stvarno je, to će nema, to pošto. Što mi se sad kose odgovori, jedan kaže... Riguje ti on tamo. Jel? Jesi provjerio? Evo čaj. Jesi provjerio? Jel Italija? Evo, znao. Ako iko zna, jel on je? Jest, on je. Ja sam čuo da Italijani same, Lamborghini i... Ko je najjačiji od njih? Moj, najjačiji. Zavisi kakve su kategorije, a svi su u istom rangu. Dobro. Zemljači isti i tako. Ozbiljno. Dalo što je Lamborghini, ovo isto, ubaci koji same isto. Isto ako su u klasi godina, godišta. Generacije, jel? Imaju novi koji su elektronikom, imaju na zemljaču isto. Da. Znači modernizovano. Modernizovano. Šta vi vozite? Ja vozim same. Same? 70. Šta je to godište? 79. Godište. 79? Oznaka. A 89? 80 konja je. Pa dobro, ej, znaš kako, da sam rekao za kameru, ja možda znao, za traktor sam loš, tanak, znači malo mi objasni. Kako služi same? Same služi, imam ga 16 godina, prva liga. To je najbitnije. Koja je snaga? Koja? 70 konja, rekao. 70 konja, nisam, vjerujem, nisam možda i čuo, nisam registrovao. To se tiče, vozio sam 3 traktora, 2 nova, a ovaj je treći, što se tiče, u njem se odmorim, radim. A polovan, jel? Odmorim se u njem. Njega si uzao polovnog, a bolji? Polovnog, jesu. Šta znači odmoriš? Nije naporan, jel, za rad? Udoban, ima mjenjač. Dobar, jel? Dobar. Aha. On diže tamo i... Ovaj. Sve nja... Snimio sam. Ovo sam rekao. Snimio sam. Eto. A nije htio, nije htio. Malo da ga ovaj, sam je ugrio. Imao klimu, nema. Nema, jel, to je malo starija generacija. Prozore skini. A danas je bilo na vuci. Yes. Prošle godine smo se kuhali ovdje. Ja, eto tako je nam stanje. Znači, i nema nam bika danas. Nije bitno, pa bitno je da obilježi se. Da se saberete, jel, da se... Bitno je da se obilježi, da se vidi ko je uz koga i kako. Dobro. Samo mogu reći, dosta vas je, odazvali ste se, džaba što je ovako loše vrijeme. Hvala Bogu i te vama. Mi smo ispred Malešića, uđenje traktorista. Dobro. Hoćeš da, hoće ja pitan, ja. Hoću kod vrata malo da stavim. Evo, ovo je, nema univerzala, pitajte ga, ko proizvodi Union. Hurliman, jel? Univerzala. Univerzal? Rumun Italijan. Je to Italijan, jel? Rumun Italijan. Rumun Italijan. Sijato motora. A evo njega pita za Hurliman. Italija, Njemačka. Svidio?
Ja, ja. Ja sam teorije Njemačka. A ne, isto u sastavu što je bio u nas, čas i... Da, pravio se u Sarajevo, njemački dijelovi. Da, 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 da. U jesu glasni ovi. Čini mi se ovi najmanji, najglasniji. Malo je griju. Malo je griju, jel? Nisi se dovoljno ugrijao uz babiće. Oni su domaćini, oni sad moraju se pomarati. O, sa visa, jel? Aha, aha. Pa ima ih puno, čini mi se. Samo njih, jel? Au. Definitivno su... Sve ukupno, aha, aha, aha. Dobro, momci, ništa malo smo progovorili, možemo opet kasnije. Ništa drago nam je što smo te i upoznali. Evo, ime mi drago, sam vas ovdje danas našao, upoznao. Dobro, ovo i na nas u traktorijona, nije samo ovdje. Eto, čućemo se. A ja, organizovat ćemo se. Ajde malo da vidim šta ima još ovamo, kod je mlađe populacije 70+. E, oto su dva naša, ne vredi. Mlada postava, evo. Ne vredi, imamo. Šta oni voze? Sve voze, evo. Samo aviona nisu još poletili. Šta imamo? Je ovo prvi put? Nego? Od malih nogu, evo. Dobro, dobro, ništa. Ima dobrih ljudi, čuje. Ima dobrih ljudi i mnogo dobrih ljudi. I mnogo dobrih ljudi. I ovo ovdje sve što je to inteligentan narod, pametan narod, razni ljudi, domaćini ljudi. Ovo treba doživiti, ovo treba tako da dođe i da vidi kakva je fešta. I ovo je malo jednom godišnje, jel' ne? Malo, bravo. Ovo je malo okup, ovo je krehotnja ko nije došlo. Jeste vi iz Malešića? Nisam ja, ne daj mi Bože, ja sam išla polja iz Vojvodine, ja ne znam pogodu vole. Ja ne znam pogodu vole. Daj, rekao, znaš, vidim u njega kačka i Malešić, rekao da nije. I ne može vam u ništa. Ma ništa mu ništa. Ozbiljno. Reću, Allaha mi ništa. Znači, toliko ja. Pa nije jako. Potkovan. Na to, na to. Ne može mu ništa. Ja imam 6 godina, ovo bi Hađi Feljevića nogu. Izuo, jel? Izuo bi ga. Naveo preko vode žedna, jel? A privuku mi pažnju kaže, ima dobrih ljudi, ja rekao da vidim na koga misli, kako se kategorišu. Šta ima, jel odakle ste vi? Sjepan polje isto. Sjepan polje? To je sve komšiluk, znači. Dobro, dobro. Koliko vas je danas ovdje? Ima nas jedno možda. 100, 120. I Štjepan Poljak? Ja, Petero i Janjari su zakljali ovdje. Ovdje će se sad ovo prava fešta uzvanti. Dobro, dobro. A, ima, ima i neki nadodao. Zaboravi ovo mene, da. Nisam ja tebe zaboravio, sada mi ti fasadu ovu. Ovo zaboravi neradnika, radnika, mora portovati. A odakle? Odakle ste? Škahovica. Škahovica. Ovo je najmlađi traktorista. Šta je? Najmlađi traktorista. Najmlađi? Najmlađi. Za nije on najmlađi? Nije, nije. On je... Ali evo je on. Aha. Ovo je učinio. Dobro, dobro, ja sam mislio da je on najmlađi. Ovo je u Malešćima svoju prvu mjesto. Šta voziš? Evo je Fergusona. Kako? Masa je Fergusona. Pa, Ferguson. To je prvi ovdje. Au. Znači, kad se je počelo s vožnju? Ko je kriv? Ko te je prvi pustio za volan? Aha. Vjera rodnička, rodnička. Nije niko od rodbine, znači. Ozbiljno. Ko veli, hajde mali, ti malo provozaj. Kako se zoveš? Harun. Harun. I Harun, koliko to već godina voziš? Koliko ti je sada? 13. Znači 9 godina ti već voziš. Ja. Imaš više staža ovdje nego ovi neki stariji. Ja. Nisu se u traktoru, nisu do penziju došli. Jo, istina. Eto vidiš. Eto moj Harun. Šta ima sve? Prehe. A imaš prehe? Moje poštovanje, ja sam Šadi. Ja sam Špijun. Vi ste Špijun? Jesam. Za? Ja za? Za koga? Molim. Za koga ste Špijun? Za koga radite? Kompletan narod. Aha. Ja. I dobre i loše. A to mi je nadimak od djetinja. Zašto? Pa je ostao bez babi, razmetli, pa borio se za život. Pa idi, pa idi.
Pa vidi. Hoći popići kasnije. Da, ono što bi rekli, grapanđio se kroz život. Tako je, borio se za život. Dobro. Mama nije imala penzije i eto tako to te. Četvora nas ostalo. Ivo gonio svoje. A Nana je bila bogata. Nana je svirala harmoniku, konja jahala, feredu nije skidala, komunista nije jebavala, sirutku zašljivo, kajmak i mlijeko sirotinji davala. To je žena bila... Harmoniku svirala, feredu nije skidala. U to vrijeme, jel? Pjeskala. Pa jedini sam se ja na nju bacio. Na Nanu. Svime se bacio. Krave po 7 dana jedu u žito, jebote. Ovaj narod vuče, pa on je kusala. Kada odlo gori. Ništa. Znači špijun iz Stjepan Polja, nije problem. Šta je će? Od dragosti baci u krešnicu. Nanu, jel? Aha. Sajma, kak ste? Jeste i vi iz Stjepan Polja? Nisam, ja sam iz Babića. A vi ste tu domaći? Domaćin, ja sam. Dobro. Glavom i petom. Jeste li kao organizator ili ono potpora, podrška? Član sam ja. Aha. Šta se vozi? Pa imamo trenutno ovdje Armatraka. Dobro. Ko to proizvodi? 4 to proizvodi Turska. Turska? Berkis motor, ZF-a, menjač, Bošova hidraulika, turska kabina, Hamas. Jesi vidio? Pa znaju kaži napraviti kabinu. Kabina, pa svi im kopiraju, da sve su ovo uzetora, sve su kabine iste. Ozbiljno, pa to je to. Znači, čuo sam da znaju napraviti, kaži kabinu, udobnu i za vozača i za... Ali eto, oko motora, znači se nisu puno mučili. Pa ne rade motora. Pozajmili se. Kopirali su. Je, a kopirali, jel? Pa stvari kopirali, vjerovatno u centru. Ko nam je najstariji sad u vašem udruženju? Pa ne, vjerovatno ja. Dobro. Jesu, jesam najstariji. Jeli? Koliko, 50? 52? 70. Mislio sam staža, 52. Pa ima staža, tu više možda. Kad se je prvi put sjeo u traktor? Negde 80. 80. Pa nisam se bio ni rodio, znači. Eto, nisam sam... Znači, tu je taj staž, 40 plus. Ja. Kako se je počeo, šta se je vozilo tad? IMT, pa 42, IMT, prva. Da, bez kabine. Ma, ni kabine, ni motora. Znači, samo nizbrda ide, jel? Ne, tim uzbrda će povratiti. Kupim, kaže, dijelo. Polovno kupio, da, slabo, staro. Da. Da mi je tad neko rekao da će imati 3 nova, sad imam 3 nova, i plus netara, plusa imam, on nije nova, ali on to... Jo, šta bi rekao tad da ti je neko rekao? Rekao, nisi normalan, jel? Kako to, evo, ne mogu zamisliti. Ne, teorije. A danas se kažu traktor vrijedniji nego ne znam koliko auta. Evo ja sam ovaj sad sam došao ovdje, on je 6 mjeseci. Da? 71.000 platio prije 6 mjeseci. Eto vidiš. A imam jednoga koji je plaćan 65, da. I imam ovaj tafe. Znači to kad 4, 7, 8 nako solidno porodično auto, jedno 5-6 auta imate, znači u Auli. Ima tiče traktora koje je prodao. Da. I ne znam koliko krava uštali, jel? Ma ništa, svaka čast. Eto, nek se našao i najstarijih ovdje, Viščanina, jel ćemo tako, jel Viščani, kako reknu za Visa ljudi, Viščani? Pa dobro, mi smo Babići, a udruženje Visa. Da, Babićani, ja. Po koti zovemo udruženje. Pa tako je. Ovo je kota naša Visa. Bio sam prošle godine, samo čini mi se, tad je puno malo udobnije bilo, toplije. A, bilo lijepo vrijeme, ovo nas kiša je zanadlo, trebalo se možda i odgoditi, ali eto, hajde. Hoće biti navlačenja, klade? Pa ne znam, radi vlađe, radi mokrog hlada. Šta hoće? Hoće? Da. Biće? Da, i uče konopce. Evo, on kaže, biće, aš mora biti. Jeste li televizija? Ne? Tata Brada TV. A? Tata Brada TV. A Tata Brada, Srebrnik. Srebrnik, ovo, komšijski. Evo ti je najmlađi traktorista iz Nepova. Haru, jesu ja da znam? A ja, ovo je najstariji traktorista iz Babića. Babića. Eto i kako se ovo je našao. Presjednik Malečića, susjednog sela. Dobro. Eto ga. Joj, Bože, raj, znači sve sam vas ovdje sabrao. Neka. Dobro je kad vas ima. Mi se družimo, dobro. Družimo se inako. Kaže, nusret organizator, ima 200. Pa ima 200. Čega? Traktora. A ne, kiša je pomila. Ima i više. Evo. Znači, mene, on sam sve što me bude interesao tebe pita. Tebe, njišće o životu, njišće o životu, a tebe o informacijama. Ništa, hvala vam, vidimo se kasnije. Negdje se čuje bubanj, odo da nađem. Šta ima, kako je?
mašina? Čija je ovo mašina? Šta se kuha? Ovdje kuhamo graf danas. I čaj. I čaj. Kako, pola pola, jel? Pola pola. Tamo je čaj, ovdje je graf. Čija je, ne mogu sad ruke mi zauzeti, spusti nam negdje. Čija je proizvodnja ovo? Kako čija misliš? Čija je proizvodnja ovo? Kazana? Da. O, kazan je vojni. Vojni? Od vojske. Aha. Od vojske JNA. Ali prefarban, pretpostavljam. Prefarban, ja. Aha. Rekao da nije, rekao, ručna izrada ova. Nije, ovo od JNA stalo nam još. Da. Maka nešto dobro, jel? Dobro je ovo, dobro. Evo formule pili da nije prazno. Da nije prazno. Šta se kuha, koji igra? Trešnju. Posavac. Bijeli, nije trešnju, nije šareni. Nije prazno. Oho. Teško dok ne ispari. Bez mesa, evo. Koji je kapacitet? 300 obroka. 300 obroka. Sad sam ga udarnu. Dobra stvar. Ništa. Gdje mi spusti čaj? Gdje mi otišao? Evo ga. Jel to? Na probu. Ne, ovo je moj, evo sad ćemo ponovno taj. Aha. Ajde da i to probam, aj spusti ga, spusti, da onda kiša vran zakačim ovako, ne mogu, kamera da kisni, moram paziti. Znači, joj, pa ovo je nešto voćno. Ima li nekog specijalnog sastojka u njemu? Rusnica. Aha, aj samo rusnica, kada nije šta za zagrijavanje. Ovo mora i jezik spržiti. Recept je taj. Aha, eto, dobro. Šumsko voće, da. I to je ovo ljeto što je bilo, jel? Što je uspjelo roti. To je to. Dobro. I ovdje se može spustiti, nije vrelo, jel? Teško. Sviđa ovo kazana, ovo je dobar kazan. Dobar kazan, znači. Ozbiljna priča. Šta ima, kako je? Evo, gledam ovaj JNA kazan. Strašno dobra stvar. Nisam ni znao da je postao ovako nešto. I ne mreš se ni opršiti. Znači, unutra se kuha graha, ti se mreš opršiti. Ja sam jezik opržio. Nek ste upozorio. Ja vidim, evo. Daj Bože, pobijeli od ovog. Špurio sam na njega, gotovo je. Spalo je ono što je bilo na njemu. Šta ima, momci? Našao sam vašeg najstarijeg člana. Znači ovdje Svisa. Ja. Da. I našao sam najmlađeg iz Stjepan Polja. Haruna. Pa imam tim ovaka, podržaju nas. A jedan onaj vaš mali, on me sve informiše. Znači da će biti sve. I da nisam lepirao mog ruka. Moguće, znači sve zna. Pa on zna sve. Pitam ja starca, će biti na teza, neće, će mali hoće. U mene unuk, on je sa mnom dosta opot nektorijadama, ovo da moji. Neki dan je u Miljanovicima dobio, ovo je bio najmlađi traktorista. Aha, jesu tamo Miljanovci se zavukli, sakrili su se tamo. On su na suho. Pa ja, ono su dobri moći, stvarno. Dobri, evo. Domaćini, svi su domaćini, ali ono su baš ono... Super.
I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.